Gdje si odrastao, kako je to izgledalo? Ode, zove, ovo selo, ovo naše. A reci mi ovo, prije što pređemo na srednju školu, kaka je tad bila zova u tvom detinjstvu, kad nije bilo izgradnje? Znaš šta je to bilo? O, kako ti je bilo doći u Užicu, u veliki grad? O, seljačić, jad. Bjeda. Jesi dolje stanova, gdje si bio? Užić je mangupe, stanova kod neke babe, viš, i ona nabanže krišku lijepa neko, ono nema onda. Ni 30 grama kajmaka u nekoj sobi, mrzi se, imala naftara peć neka, ono, ona ne uključi ništa, a bježi, ne daj Bože niko. Čet je, evo da je mene šamaro prljavim rukama ovako, a ne smjer se buni. Posle me dođeš, učili su savez komunisti, ja imao dugu kosu, tutku četničina, ja odabilo oni bitlusi i roli. Čekaj, Mišo, a reci mi ovaj, žene kakve su u Njemačkoj, to moraš da mi kažeš. Mene to crni zanima. Sin. Uveče po barove dovodeš, uveče ustam, bježi more, ne znaš, to ti je po 15 dovodeš, ali ništa sa njima ne uradiš, zaspiš. A čekaj, si tad isto imao dugu kosu, jesi bio ovako atraktivan? Nije to. Onda bilo pošišano normalno. Ma ne mogu da vam pričam, sramota je pre svaka ima triper. Mišo, možeš da ispričaš za onu neku ženu ovaj, kod koje si bio negde u Njemačkoj, ono. Šta kaže? Ona, kako bio, ona neka švabica što je muž bio general, kako je to bilo? General, major, šta je bio? Ti to znaš. Pa, čuo, čitao sam. Sve on zna. Otko znaš, to. Pa pričao si, pa ne znaš ti koliko smo mi vremena. Ti kod da se bio tamo, pa sve te mi rakio i... Miki. E, samo, znači čovjek je rekao, sam je tražio rakiju, nikoga ne napija, samo da se ogradimo. E, a čekaj, Mišo, sad da te pitam, a recimo, kako su to, kad su krenuli vrijeme Rolling Stonesa i Beatlesa, kad si nosio dugu kosu, kako si tvoji roditelji gledali na to? U ništa! Po narodu, ovako, godem na vaši, neće nešta bježe od mene, mušu, pičku, i 9000 evra, maraka! Tada, koja je to godina? Možda 90? 77. Ja kupim motor, niće ne mogu ništa žensko uvatiti. To bježi od mene, kogoda je došlo van zemalja, sunce ti njebe. Kak jesi još ima avanture s motorom? Dokle si sve vozio, kuda si išao? Ja! Kog si ti vozio? Ja nisam... jesi li poznavao Mijagu u Užicu? Ja! Ja sam u Italiji, ono, išao nekad u jednom vozu, jednom dođo, ja uzao dvije torbe, neke robe i kupi kovaj. I ja kupim kola za spavanje, kad u onim kolima, ja donijem dvije torbuljne robe, neke bjeda. One neke mangofi gore na krevetima, otkud ja misli da je potula udba da sam ja došao. Otkusti odrek. Ovo piše da ja imam odrek. Oće biti, neće biti. Oni meni reč poreč tamo vam vide. Ja sam ja prošaka kupio farmirke neki džokica. Sično. A oni krali ceo trst i ono, oni puni zlata i novčanic puni para. Reč poreč, poznaješ li ovoga? Ne, poznaješ Mijagu? Reku, ne poznaje Mijagu, ali... Znam ga ovako, je vozio sam, rekom, fijakru, jednom, dva, tri puta, rekom, Mijaga je za me legenda i manga, kad ja s Mijagom, da... Ja turio ne torbice jedan pod glavu da mi ne otmu. I to ne interes. Kad uvjetro ono svanjava, ovo dolazi prema Beogradu, oni samo volike su gomile što zlata, što para, što novčanika, oni no broje, nešto trpuje na gomilu, drži ljudi, svanjava. Približava se neđe, samo one kukuruzane novčanike, fis, fus, fus, ustavi se voz, oni iziđoše tamo neđe, kakav ja, ja bojio da mi beda ne ukradu farmjeticu. Kuću ja sad, reća, Venecij, sunce, ja preko neke emocije, šta ja da pita, a ne znam nikakvi jezik crni. Ja ruski, ono nisam znao kako treba, a to ne zna niko tamo.
I sunce te jebalo, i preko jednog moća drugo, opet, on neće ga džerak uvatiti, pa biješ uvatiti u Veneciji, u Šupić, on ovako neko, iljade neke mostića, ja naprijed uvati, on miša u rupinu. Ja na neki trg izbi tamo jadan, ono tamo konjica postrojena. U sunce te jebal, a gladan. I žena, šta ću ja, ja nam vičem policaj, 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 šta drugo da tražiš, nema niđe džandara ko kod nas, mušu pičko, kupim na ljev jedan u Italiji, a uzeko na ljev da vidim da li je mekano na Italijanka sa nešta smrnča, jebra mi možda šta ona rekla. Baci ono u kesu, pičko, mat. Muze je s kesom, ja mislim oko kona, možda pipne šljep. Pića vode, a nema česme, niđe, jer su one fontane, šako, morško. Pa još su mene pokrali cigani u Italiji. Post toga. Ja u vozu ima neki ovdje crni šedimo, mi ono, jevija, ja turio toru i pod glavu. Prevare me san, ja zaspu. Prevatili iz njih torbi mu i ona carinu, vadi kaže šta imaš. Onake dronje, a joj, gdje su moje farmerke, oni prevat dok sam ja prevario san, oni pokralo ono sve. Onda nije bilo u Srbiji prve farmerke sam ja imao u Užičkom kraju. Sve seljačine, piroćani, sve, znaš ti kad smo išli na more, u osmom razredu, u dugačim daćama. Ono je, tamo mi dođe, ono bila komunistička zemlja Jugoslavije. Ono popovi, pjeva je cijela solom, ozvučen, sija neka sila jaja, ono, hteli smo i oni naši seljaci, ono, polupar sve te povedoš. Traže kad je disko uveče, kakav disko. Nas ima 40 muškara sa dvije žene. E, sutreda u kampu nekom zanoćimo, sutreda mi se vraćamo. Ja kao stariji, nije stariji, nego uvijek sam bio mangup. Sve stidi ove bijede kad idem sa njim. Svi u prećanima i nekim jadima, ja stalo bio mangup. Ja bježim izbjeg 100 metara i 100 metara nazad. Ajde, hoćemo mi da kockamo. Milan Akrep neki, onda bi, možda me sluša Ivga. Skon tu trbulju odatle će reći Dima, reko vama, mi hoćemo malo karti. O, ne dan u toru. Daj tu trbulju, mama skloni, on drži ovako. Pa šti je tebi puna torba nama prade, šta si to kupio? A onda, čuvati mi nemoj reći na ošine šamaro, on popio toalet papir. I celo kampa popio toalet papir, znaš ti poštevo kod nas. Pogledam, niđe obale je veli ti Arko su. Ma joj, šta me rekode se vam. Udarim ja plivati prema hotelu. Pliva, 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 pliva. Ništa. Vidjek ja ubijanje. Udario mi, zato sam lako, nisam mogao gore donja, odvod nosi. A čekaj, ti se ti naguto vode, šta je ti se davio? Pa kako se ne bi naguto, jeste ti kad davio? Zanima me priča o vukovima, koliko ih je nekad bilo više. Ti si nam onda pričao priču jednu o kako su napadali konje. Koje si ti imao iskustvo s vukovima? Ne, u stvari tebe su. Čekaj, šta je ono bilo? Imate li cigara? Nemam. Ajde, imat ćemo kad završimo snimanje. Danas onda ne guši. Onda mi ne treba za kurac. Baš tušak je. Boga mi tanko. Onda napuštamo snima. Napred šilja do tura. U majku, ti mi je zovore ko radim godinu dana. Pa, pitao sam da li je Miša nekad bio u zatvoru? U zatvoru? Ne bude zatvor. Prepade se nešto. Jesi ti bio? Ja nisam. Daj Bože, biće. Jebao čovjeka koji nije bio zatvor. Jesi bio ti koji na zatvor? Nisam. Jesi? Nisam. Bićeš. Bić, ima vremena, upravo. Kako si počeo, bićeš.
A dajde nam pivo, čovječe. Idemo sad na pivo, idemo zajedno na pivo. Ne, imam ja. Ide sreten da spiva iz podruma. A mi nismo kod nas. Ne, sad će reći ljudi da smo te toliko napili da ne znaš gdje si, a ti se malo šališ, jel tako? A mi se kod me neće divno. Svitanja majske, zore rane, poljele sastavše se grane. O, nešta ne vidimo, ti majko, da je za te nije. Šta kaže inspekcija kad uđe? Mala moja, srećo pa i nado. Daj gusle. A pitajte me, znate li. A možda mi samo da pišam neće. Ima, može ovdje, ima pravo pa desno. Može, imamo time out, imaš ovdje. Znači, ovo se završi prelovo ovdje. Nije se završi, imamo još dva. Pa ti ovo koji kur. Imamo još dva pitanja i završili su. I onda odsviraj to, ti je to.